U dosadašnjem mandatu Skupština grada Niša održala je 42 sednice, u proseku je imala jedno zasedanje mesečno i usvojila je preko 1000 akata, kaže predsednik Skupštine grada Niša Mile Ilić. U narednom periodu važan korak će biti izmena statuta. Pod promenom statuta grada Niša podrazumevam redefinisanje odnosa između grada i gradskih opština, prenošenje više nadležnosti gradskim opštinama i mesnim kancelarijama, kako bi takođe građani efikasnije mogli da ostvaruju svoje prava i ne bi morali da dolaze ovde u zgradu gradske uprave u ulici Nikole Pašića za sve, nego bi najjednostavnija svoja prava ostvarivali u mesnoj kancelariji, nešto šira u gradskoj opštini, a najšira na nivou grada. Takođe, veće nadležnosti institucija i brži rad na nivou i opština i grada dovešće do efikasnijeg rada i neće se ponavljati greške sa lošim izborom direktora, kaže predsednik Skupštine grada Niša. Mi smatramo, ja takođe, i neki drugi ljudi u ovom gradu, mislim da to smatra i gradonačelnik, da treba stvoriti fleksibilnije uslove za utvrđivanje i smenu nesposobnih direktora. Da to ne mora po svaku cenu da radi Skupština, nego možda gradsko veće ili neki drugi organ i da se na takav način naprave pretpostavke da se može utvrđivati odgovornost na jedan brži i efikasniji način. Predsednik Skupštine grada Mile Ilić najavio je da će uskoro biti izgrađen lift za osobe sa invaliditetom u zgradi Skupštine grada Niša.